Na društvenim mrežama pojavile su se nove monstruozne pretnje smrću upućene predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, u kojima pozivaju vođu kavačkog klana Radoja Zvicera da puca u čelo Vučiću uz mirnu ruku. Ovo je nastavak u nizu pretnji o kojima govorimo u Info jutro. Sa mnom u studiju gospodin Ljuban Karan, bivši potpukovnik, i gospođa Dina Vučinić, članica izvršnog odbora SNS-a. Želim vam dobro jutro i hvala što ste ovde. Dobro jutro, hvala na pozivu. Gospođo Vučinić, krenula bih od vas. Rekli smo u samoj najavi, ovo je samo još jedna pretnja u nizu, možda i najjezivija do sada, ako uzmemo u obzir od koga se traži pomoć u celoj toj situaciji koja je zamišljena i koju pojedinci žele. Šta može biti odgovor na ovako nešto? I da li je možda država previše popustila, pa otud i ovakvi planovi u saradnji sa ljudima koji su pripadnici pojedinih klanova? Pre svega, ovih dana smo svedoci, nažalost smo svedoci, da pojedini opozicioni lideri apsolutno promovišu mržnju na više načina i ne libe se da o tome govore. A promocija mržnje u današnje vreme, obzirom i ako analiziramo ono što se dešava i u našem okruženju i svetu, to nije ni malo naivna situacija, vrlo opasna, zato što bili smo svedoci da su u opasnosti bili i lideri opozicije, ali i lideri vlasti u susednim državama. I trenutno slušamo ozbiljne pretnje koje dolaze i od univerzitetskih profesora, slušamo pretnje koje dolaze i od nekih novinara, bivših opozicionara, pa imamo Biljanu Stojković koja je pre neki dan, juče ili preključe, čini mi se, izjavila da je ovo trenutak i da će narod presuditi Aleksandru Vučiću. Dakle, to je univerzitetski profesor i onda se postavlja pitanje šta ta žena, čemu ona uči našu decu i da li je to normalno danas da vi imate profesora na fakultetu koja se tako tačno izjašnjava, onda se na to nadovezuju oni koji kažu da Zvicer treba da ima mirnu ruku kada puca u Aleksandra Vučića. I znate, to je toliko opasno da vi konstantno crtate metu jednom čoveku i on je već dobio, da kažem, on je već apsolutno živa meta, jer se to toliko dugo već spominje i oni se apsolutno u tome ne zaustavljaju. Čak oni se ne bave samo Aleksandrom Vučićem, oni se bave i njegovom porodicom, pa smo tako imali skoro izjavu Srđana Škora koji je rekao da Danila Vučića treba tuširati uranijumom. I znate, sumpornom kiselinom. Sumpornom kiselinom. Mi ni pre kampanje, ni tokom kampanje, a ni posle, niti ćemo to ikada da radimo. Mi se nismo bavili tuđim porodicama, a posebno ne decom. I znate šta, mi smo sada u situaciji da oni dele našu i njihovu decu, a mi radimo apsolutno za svu decu Srbije. Jer su to udarci ispod pojasa. Kada neko uzme tuđu porodicu. Pa i vi sami, i moj kolega koji je ovde, pa mi smo najosjetljiviji na decu. Pa u kom vremenu mi to živimo? Mi delimo decu na njihovu i našu. Ne, mi gradimo bolju Srbiju za svu našu decu i za njihovu. Mi pravimo najbolje projekte moguće za državu Srbiju i za njihovu decu, zato što želimo njihovoj deci sigurnu budućnost. Imali smo skoro i izjavu majke Srebrenice Subašić, koja kaže da će Allah da ga kazni. I opet spominjanje njegove Vučićeve dece. Dakle, to je jedna sumanuta situacija. Mi više ne pričamo o miru, više mir kao tema nije aktuelan. Potpuno je, da kažem, uslovno rečeno, mir kao tema postala demode tema, niko o tome ne priča. Ne pričamo o miru, o ekonomiji, o svim dobrim stvarima koji čekaju državu Srbiju. I onom, imali smo zapravo i sinoć jednu sjajnu informaciju što se tiče prosečne plate u Srbiju, gde smo konačno došli na 100.000 dinara i na putu smo da ta plata bude sve veća. Mi konstantno crtamo metu i pričamo i promoviš, odnosno ne mi, moram da se ogradim, apsolutno predstavnici opozicije, a gledajte šta se desilo, pa i premijer Fico u Slovačkoj, i on je bio apsolutno meta mržnje. Ali izvinite što vas prekidam, toliko te pretnje stižu u naletima jednom vrtoglavom brzinom, da dok danas mi razgovaramo
o tim pretnjama koje su se objavile na društvenim mrežama juče, jutros je stiglo ponovo nešto novo. Dakle, makar da umre ako ništa drugo, pripadnici opozicije objavili su sliku Vučića na vešalima i priznali da im nije problem litijum, već predsednik Srbije. Nove pretnje smrću od strane simpatizera opozicije i njihovih botova upućene su predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Naime, u nastavku kampanje protiv litijuma i ekonomskog napretka Srbije, botovi opozicije su pozvali na smrt predsednika. Đilasovi mediji puni mržnje prema onome što Vučić radi. Šta će nam nove fabrike ako mi ne punimo džepove? Baš nas briga za narod i nova radna mesta. Oni su prvo pokazali da njima u stvari nije problem iskopavanje belog zlata, kako se litijum popularno zove, već da im je jedini problem Aleksandar Vučić, koga će se rešiti makar kada umre. Dakle, to su najnovije rečenice koje trenutno se šire po društvenim mrežama. Još jedan poziv na smrt i linč predsednika Srbije. Gospodine Karan, kroz vašu prizmu i kroz vaše iskustvo kao bivšeg potpukovnika, da li možemo reći da je u današnje vreme i u današnjim okolnostima sama funkcija predsednika jedne države izuzetno rizična i da je već po primanju te funkcije, iako vas narod postavi na tako visoko mesto, zapravo meta na čelu? Pa vidite, Srbija je po tim napadima specifična. Napadi idu na predsednika Vučića zato što je Srbija uspešna. Srbija ima razvoj brži nego neke države Evropske unije. I to se ne uklapa u nekakve šablone da je Evropska unija nešto idealno i tako dalje, bez obzira što mi i dalje težimo da uđemo u Evropsku uniju. Radi se o tome da nam oni tamo ne daju, iako nam je tamo odavno mesto, ali oni nam na neki način daju do znanja, niste vi za nas. Ali Srbija neće odustati u tom pravcu. Vidite, mi pričamo o jednoj strukturi koja napada predsjednika Vučića i to ozbiljnim pretnjama. Pretnje uvek moraju da se shvate ozbiljno, bar sa stanovišta bezbednosnih službi u kojima sam ja nekada radio. Svaka pretnja mora da se shvati ozbiljno. Vidite odakle idu pretnje. Pre svega od ovih unutrašnjih političko-tajkunskih struktura, koje stvarno su prevršile sve mere po pitanju tih pretnji. Te pretnje, što je najgore i što je najveći podsticaj da se one šire, idu iz same skupštine, centra naše države, centra vlasti naše države. I odatle idu te pretnje prema Srbiji i prema predsedniku. Onda imamo okruženje. Imamo okruženje država koje nam ne misle dobro. I oni su sve svoje pretnje skoncentrisali na predsednika Vučića. Ali mi znamo da krajnja meta nije on, nego Srbija i Srbija. Preko njega napadaju Srbe i Srbiju. I to neke države i para država Kosovo. Zašto to treba shvatiti ozbiljno? Zato što te države imaju obaveštajne službe, imaju svoje propagandne aparate koji su toliko jaki da je to stvarno zastrašujuće. I pored toga imamo ovaj kriminalni milje. Imamo znači klanove kojima je svojevremeno predsednik Vučić objavio rat i preko tadašnjeg ministra Vulina sproveo to u delo. On je poremetio planove i poslove najmoćnijim klanovima kriminalnim u Evropi. I oni to neće tek tako ni zaboraviti. To su znači grupacije koje imaju ogroman novac i imaju izvršioce. I što je najgore, imaju zaštitu velike obaveštajne službe. I nije prvi put da je predsednik Vučić tema poruka koje su se razmenjivale putem Sky aplikacije. Da li to vašim kolegama predstavlja jedan ozbiljan crveni alarm da je predsednikov život izuzetno ugrožen
i da sve te mere opreza i bezbednosti da bi ostao živ moraju da budu podignute na izuzetno visok nivo. A svemu tome, ako još i dodamo dešavanja i u Evropi i širom sveta, pokušaj atentata na gospodina Fica, pokušaj atentata na Donalda Trumpa, sa druge strane, mađarski mediji su se oglasili i izašli u javnost sa informacijama da je sprečen atentat i na Viktora Orbana. Koliko to sve zajedno jesu neki ozbiljni znakovi pored puta? Vidite zašto je to opasno. Opasno je zato što su ti razgovori vođeni u kriminalnim krugovima gde su oni mislili da su potpuno zaštićeni. To nije bila neka propagandna ili neka pretnja tek tako, nego oni su pravili dogovore i planove kako da likvidiraju predsjednika Vučića. A rekao sam, to su strukture koje imaju ogroman novac, imaju izvršioce i imaju zaštitnike među velikim obaveštajnim službama. Zašto je Zvicer na slobodi? Pa zato što ga neko štiti. A zašto ga neko štiti? Pa zato što se uklapa u njegove planove. Vidite ko želi da skloni predsjednika Vučića iz političkog života, pa iz života ovoga koji svi imamo. Prvo, imamo unutrašnje ove strukture koje to žele. Iz okruženja strukture, kriminalni milje, velike obaveštajne službe čijim vladama se ova politika Srbije ne dopada i žele da je promene. I kad sve to ukomponujete u jednu mrežu, ta mreža je zaista opasna po život predsjednika Vučića. I tu nema nikakve dileme. Jedino što ja smatram, ne treba oko toga praviti velike probleme i paniku, zato što njega štite najobučeniji možda pripadnici službi na svetu i štite ga naše službe koje su ponovo postigle visok nivo sposobnosti. Vidite koliko su obaveštajnih mreža one razbile u roku godinu dana. To ni jedna služba druga na svetu nije uradila, nego ove naše. Svakog mjeseca razbiju neke špijunske mreže. Znači, naše službe su sposobne da otkriju opasnosti, a imamo i dobre strukture koje obezbeđuju predsjednika, te krugove njegove zaštite. Jasno. Gospođo Vučinić, vi ste neko ko je izabrao svoj poziv i samim tim ste, pretpostavljam, vrlo bili svesni da će i ta neka druga strana koja se ne slaže sa vama u nekim političkim pogledima nekada reći i neku možda grublju reč. Ali se vraćamo na ono sa početka, da granice zaista moraju da postoje, da vaša porodica i bilo čija porodica, pojedinca koji je zagazio u političke vode, ne sme nikada da bude tema bilo kakve političke rasprave i deljenja različitog mišljenja. Da li je zaista ovde mržnja prema Aleksandru Vučiću otišla toliko daleko da čak i kada bi se povukao iz politike, napadi na njega ne bi stali? Apsolutno ste u pravu. Dakle, danas je takva atmosfera da mi moramo da vodimo računa šta izgovaramo u javnosti. Vi, ja i gospodin Karan, mi ne možemo da ovde pričamo na neku temu koja apsolutno nema veze sa vašom emisijom. Mi moramo da vodimo računa šta izgovaramo i da li mi na neku temu koju ste vi postavili argumentovano pričamo. Pa zamislite javno tužilaštvo koje se uključilo u izjavu Srđana Škoro. Pa to nije javno tužilaštvo, nismo pozvali gospodin Karan i ja. Pa apsolutno je evidentno da tu postoje elementi krivičnog dela i da je bezbednost predsjednika i njegove porodice zaista u pitanju. Dakle, ali oni apsolutno nemaju kočnicu. I to što se ja bavim politikom i to što se vi bavite medijima apsolutno ne znači da mi treba da pričamo o vašoj porodici, vašem suprugu, mom suprugu ili našoj deci. To je toliko neumesno, to je toliko monstruozno da ne znam više kada će se ovo zaustaviti. Ja se nadam da će tužilaštvo reagovati. Zašto? Zato što je atentat prema Trumpu bio čist akt mržnje. I premijer Fitz, on je bio, vršena je apsolutna satanizacija tog čoveka godinama unazad. I zašto sam rekla s početka emisije? Pa ovo nije naivna situacija. Vi ne znate kada ćete probuditi nešto u nečijoj glavi koja apsolutno stalno sluša da je najlošiji čovek, da meta napada treba da bude taj i taj čovek. I znate šta se dešava? Istina je potpuno obrnuta.
Mi imamo uvek situaciju da je kriv onaj koji se napada. To je neverovatna situacija u kojoj smo mi došli. I onda imamo usputne teme koje se vežu za to. Tu je uvek i litijum, tu su uvek protesti, tu su izbori, pa krađa izbora. Pa ne, ljudi su vama rekli šta misle o vama. Pa i tema litijuma je njihovo apsolutno političko preživljavanje nakon izbora. I ova tema što se tiče bezbednosti Aleksandra Vučića. Ali nije naivno i mi moramo da vodimo računa, svi koji se bavimo javnim pozivom, šta izgovaramo i kako razgovaramo. I to je možda suština čitave problematike. Da li su svesni pojedinci koji sa ovako teškim rečenicama istupaju u javnost, pa koliko god je to putem društvenih mreža koje izuzetan uticaj imaju posebno na omladinu i posebno na neke možda najosjetljivije grupe stanovništva. Da li su svesni kakve poruke šalju i da baš ta jedna rečenica koja je njima možda bezazlena ili tako zvuči i možda im je zanimljivo da na neki nov način povrede Aleksandra Vučića, može u jednom pojedincu da izazove opasne stvari i da bude okidač za mnogo veću katastrofu? A vi znate šta se nama desilo u državi Srbije i u Beogradu. I sada treba neko dete kojima... A jel smo mi naučili nešto iz toga što nam se dogodilo? A toliko su nam dostupne društvene mreže. Treba naša deca to da pročitaju. Pazite, ide rečenica, treba da mu pucaju direktno u čelo i da imaju mirnu ruku. Kada to urade, i to treba da učini vođa kavačkog klana Zvicer. To su ozbiljne rečenice koje se izgovaraju, a sve je dostupno i našoj omladini i našoj deci. I oni apsolutno nemaju svest. A pazite, pričamo o univerzitetskim profesorima. Pa vi ste bili zagovornik i vi ste bili prvi u priči o nasilju i agresiji. Pa ne, vi zagovarate, vi ste najagresivniji. Levičarski ekstremisti su najagresivniji. Vi pričate o nasilju. Pa vi ste apsolutno, vi vršite promociju nasilja. Vi se ne borite protiv nasilja. Vi izgovarate nasilje. Svaki vaš nastup u javnosti je čisto nasilje, čista mržnja. Mir vama, mir je ekonomija, plata od 100.000 dinara, plata koja će da ide do 1400 evra, penzija 650 evra, ne, to vama nije važno. Da li ćemo mi pomoću litijuma uspeti geopolitički da se pozicioniramo? Da li će to biti najveća šansa do sada? To je kao da vi radite procenu jednog teksta na osnovu naslova. Mislite da ste pametni, pročitali ste naslov, tekst niste pogledali nikada. Obično tekst i naslov nemaju veze. Apsolutno. I na osnovu naslova vi dalje kreirate svoje mišljenje, što je najgore, vi ga distribuirate dalje. To je opasno. I to je aktualno, nažalost, na društvenim mrežama. Ja sam na društvenim mrežama, pa sad vidim da su raznorazni influenceri, da se oni sada razumeju i u jadar i u litijum, i da se oni jako plaše za životnu sredinu. Pa ne, postoje dosta njih koji možda bace smeće čim izađu iz kuće, a ne na adekvatno mesto. A sad su svi pametni za sve teme. Pa pustite stručnjake, pustite tri studije da kažu svoje. Evo, otvorili smo vrata i stranim stručnjacima i domaćim stručnjacima. Pitanje jadra i pitanje litijuma se neće otvarati ukoliko to nije ekološki bezbedno. Pa niko nije toliko lud da našteti svoje deci i svojoj državi. Ali sada smo svi pametni za sve. I uopšte više ne vodim računa ko šta izgovara. A to je najopasnije. Jasno. Gospodine Karan, slobodno se nadovežite. Deluje mi kao da želite nešto da kažete. Pa vidite o čemu se radi. Kad je u pitanju ovo oko litijuma, znate. Jednostavno, neko pokušava na jedan veštački način propagandnim sredstvima da zaustavi ovaj trend razvoja Srbije koji je zaista dinamičan i recimo za mnoge od nas neočekivano brz. Kako oni to rade? Pa gledajte, imali smo već priliku da gledamo kad su na vlasti bili oni koji su slušali strane faktore, strane savjetnike koji nisu ni vodili politiku nego su samo slušali šta će im neko reći iz inostranstva i to su provodili. Uništili su nam sve. Od privrede do vojske, službi bezbednosti, sve što je bio nekakav odbrambeni faktor ili snaga Srbije za budući razvoj, to je uništeno i pogaženo. Kako su nam oni to propagandno onda objašnjavali? Srbija treba da bude poljoprivredna zemlja. Zatvorit ćemo rudnike pa ćemo uzgajati gljive u rudnicima. Isto sada mi ovo sve liči na tako nešto, na takvu propagandu. Dok druge države se razvijaju i koriste sve svoje prirodne resurse, pa i ove najrazvijenije
koje već imaju enormni razvoj i dalje kopaju po svojoj zemlji i traže izvore budućeg razvoja. Nama hoće da zaustave ono što nam omogućava vrlo dinamičnu perspektivu i u buduće. To samo rade neprijatelji ove države, oni koji nam ne žele dobro. Ali, nažalost, uvek nađu nekoga ovde u Srbiji ko će raditi u njihovom interesu, a ne u interesu Srbije. Zašto je predsjednik Vučić toliko meta i zašto je on tolika smetnja? Pa upravo zato, pokušali su sve prema njemu. Ne mogu da ga potplate. Pokušali su sve da nađu nešto da ga kompromituju. Prisluškivali su ga godinama. Nisu našli ništa. Ne mogu da ga kompromituju. Ne mogu da ga uplaše, što je najinteresantnije. Sve ove prijetnje njega nisu uplašile. Znate, iako su zaista ozbiljne. A je li poenta tih prijetnje je upravo to? Da se on uplaši i šta? Možda jest. Povuče iz Gledajte, političkih voda. Čak ne mora biti cilj taj krajnji da se on povuče. Nego tim prijetnjama oni su pokušali, dugo sam razmišljao šta je cilj toga. Uh-huh. Oni pokušavaju da ometaju njegov taj politički rad koji je zaista efektan i koji ima rezultate. On se kreće svud, dolaze mu svetske ličnosti, on odlazi, svud je rado primljen, ugovara poslove, dovlači investicije, stvara perspektivu Srbije. E sad zamislite, ove prijetnje, da ga uplaše da on ne sme negde da ide, pa da ne sme negde da se sastane, pa nemoj ići tamo, nemoj ići vamo. To je ometanje tog političkog rada. I to je jedan od ciljeva. Ne samo da ga uplaše da on pobegne uz politike, to je nije realno za očekivati, nego očekuju da ga uplaše da mu poremete ovaj uspešan politički rad i delovanje. To je cilj. Znači, sve što su pokušali nisu uspjeli. A šta oni u stvari žele? Problem je politika suštinske nezavisnosti i politika vojne neutralnosti koje se on ne odriče u ovom trenutku i uspešno brani tu svoju politiku. On postaje uzor drugima. Sve više država uviđa da im trebaju takvi državnici koji će zastupati interese vlastitog naroda i države, a ne tuđe interese. Imamo danas krizu državnika u celoj Evropi. Vi i u ovim razvijenim i moćnim zemljama zapadnim imate državnike koji zastupaju američke, a ne nemačke interese, američke, a ne francuske interese. Ovo je drugi tip državnika. Da li onda možemo da kažemo da bi prijetnje bile mnogo tiše i mnogo manje i možda ne ovako monstruozne jezive kao što je recimo ova koja je povod našeg razgovora, da predsjednik svoju funkciju, a samim tim i svoju zemlju, vodi u nekom lošijem smeru? Jel njima smeta uspeh Srbije, a samim tim Aleksandra Vučića koji je na čelu te zemlje kao šef Srbije? Pa znate kako, njima je narod toliko puta pokazao, to je zaista, verujem, za njih frustrirajuće, da vam narod toliko puta pokaže da vas ne želi, da su vas pročitali, da ih ne zanimaju vaše laže. I onda su se oni okrenuli potpuno ovim agresivnim, monstruoznim metodama, ekstremnim, ja bih rekla, jer više oni ne znaju kako prošli su izbori, šta sad da se radi, nema nekako za koju temu da se uhvate. I ovo što je gospodin Karan rekao, znate, vi kada imate svaki dan tu temu o vašoj bezbednosti na dnevnom nivou, pa naravno da je otežavajuće da radite posao i da se bavite nekim ozbiljnim temama. Dan predsjednika Vučića je toliko dinamičan, ali naravno oni ako ne želi time da se bavi, on vrlo često zna da kaže pustite me te priče kako god da bilo, ali postoje ljudi koji su zaposleni i oni imaju, primarno je njegova bezbednost i njima primaran posao. Uh-huh. Naravno da moraju da dođu do njega i da mu saopšte šta se dešava, u kom pravcu će se on kretati i kako mora da postupa. I pretnje Aleksandra Vučića će samo učiniti jačim. On će sve više da se bori. Zašto? Zato što je on doveo Srbiju do samostalnosti i suverenosti. I mi konačno imamo državu Srbiju koja odlučuje kojoj rukovodi predsjednik kako i treba, zato što je on legitimno izabran, kojoj rukovodi vlada, ali
Ove pretnje, kao što sam rekla na početku, nisu upućene samo njemu i članovima njegove porodice. Te pretnje se šire, pa vrlo često idu i do članova porodice i samog premijera vlade Miloša Vučevića ili Ane Brnabić. Dakle, oni se ne zaustavljaju samo kod Aleksandra Vučića, nego pokušavaju da oslabe i njegove najbliže saradnike. Ali neće uspeti u tome, zato što je Vučić vrlo jasno rekao da je on ušao u rat sa organizovanim kriminalom i juče je poslao jasnu poruku. Tu poruku treba analizirati. Dakle, nama treba mir i jedinstvo. Dobro nam je krenulo. Hajde zajedno da radimo. Zašto se pričalo i ovom saboru i deklaraciji i svemu ostalom? Zato što nam treba apsolutno jedinstvo, jer niko u okruženju nam ne želi dobro. Mi moramo da budemo jedinstveni. Ako imamo šansu, ako nam je dobro krenulo, ova plata koja je sada preko 100.000 dinara, koja je u odnosu na pre 10 godina uvećena sa 330 evra na 850, da je prosečna plata, pa to nije došlo samo od sebe. To su apsolutno ona obećanja i one ciljeve koje je Vučić i rekao narodu. Idemo prema plati od 1400 evra i prema penziji od 650. Čeka nas Expo 2027. godine. Pa nećemo se baviti ljudima koji seju mržnju. Dosta je toga više. Pa narodu ne treba ni 40. ni 90. Ne trebaju nam više atentati. Mi smo država u kojoj se već desio atentat na premijera. Hajde da se opametimo da tužiloštvo radi svoj posao i da to apsolutno zaustavimo. Ali da ne delimo informacije samo tako što smo pročitali i naslov, nego ponavljam, da pročitamo malo i tekst. To će nam dosta pomoći. Sa tom porukom završavam ovaj razgovor. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti.